Ćao društvo, dobrodošli u Gaming World. Danas ćemo da igramo čuj mene Fifu. Danas ćemo da igramo Gangster Vegas. Kao što vidite, pregazio sam čoveka. Mislim da ćemo se onako zezati malo. Kao što vidite, pregazit ćemo. Ne. Ne mogu više od vas. Nati sad. Idemo. Tum. Sam te ubio, jesam. Ko ti treba? Idemo onog da skinemo s motora, motor. What the fuck? Kako me je izbegao? What the fuck? Motor. Idemo, možeš vidjeti što sam pregazio ovog čovjeka. Idemo brzo. Motor. Brzo. Motorčina. Idemo na motor. Vija me policija, ali ja ću da pobegnem. What the fuck? Što sam sada uradio? What the fuck? Daj, baš ćeš sad. Ovo hoće da me ubije, ček. Hoće da me ubije, ja ću sad njega da ubijem. Da kupimo. Idemo. Ček. Na ti sad. Ćeš? Idemo. Skrenemo. I baš sam nekako. Idemo brže bolje odavde. Idemo brzo. Brzo. Najbrže. Trči. Devojka, ali više neće da bude. Idemo, beži. To je padobran. Tako je. Beži, power frame drop. Motor. Prošao motor. Daj mi kola. Si me čuo? Ajde. Idemo društvo. Vi na toj slici. They are coming. Stižemo. Piše mi stižemo, znači stižemo. Bežimo od policije. Pobegao sam. Nekako sam pobegao, valjda sam pobegao, nadam se da jesam, pobegao sam. Jesam pobegao. Tu je neki čovjek koji ima tajni kofer.
Novi freeze. Ja mislim da ovo je Ivan. Da vidimo. Ješ ti? Bum, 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 bum. Navi malo taj pištolj. To jest repetiraj. Idemo bum, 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 bum. Idemo i tebe, bam, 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 bam. Beži! Kad sam ja krenuo da bežim. Joj što sam zeznula. Se nadam da ja sam. Vidimo šta je ovo. Šta je ovo? Šta je ovo? A treba da izađemo odavde. To znam. Policija! Policija je tu! Jao! Ja, tako je. Pobegli smo. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Pare i to dobili smo mi. Beži sad ili ćeš biti gotov. Da! Idemo na padobran, idemo misiju da radimo. Skačemo s padobrana, to mi se sviđa. Eto za danas skačemo sa padobrana. Tako. Start. Vidimo padobran. Tako. Runda. I da imamo runde. Volim odmah da otvaram. Idemo, letimo. Ovdje moram da otvorim. Što smo brzi. Inače mi smo veoma brzi. Moram sve da pokupim. Ring. Idemo tačno na centar. 5 sekundi. Ajmo sada na ovo. Runda 2 od 3. Ne? Šta se sad desilo? Idemo. Joj. Ne, ring. Dobro je. Sada ćemo da padnemo dole. Samo da uradim kako treba. Pim. Idemo tačno tamo. Ne. Dobro je. Ja sam već pomislila da ću da upadnem u vodu, ali nisam. Šta se desilo? Dobro, ništa. Treći. Idemo na treći. Ne! Pokupio sam ga. I ovaj sam pokupio. Ovaj sam sigurno pokupio. Jesam, sve sam pokupio. Tačno na centar. Yes, pobjeda je naša, pukli ste ko prošla. Šalim se, dobili smo 5000. Dobro. Ništa. Ajmo sada na ovu misiju. I da završavamo klip. Evo ta. Start. Uzet ćemo ova kola. To je naša. Vidi, uzet ćemo ovog malog. Otvori vrata. Idemo s malim. Mini Moris.
jeste, super. Dvojica mrtvih. Idemo da uhvatimo njega. Pam, param, param. Idemo da ga uhvatimo. Joj. Nećeš ti meni tek tako da pobegneš. Idemo, ubi ga. Aj, smo ga ubili. Daj, kako si? What the fuck? Mini Moris. Idemo ovog s motora još jednom. Da oderem. Motor. Pum. Kako samo 4? Da vidim. Daj, nemoguće da niste umrli. Daj. Što više to bolje. Idemo, pucaj. Pucaj. Daj. Imam vremena još jednom da odigram. Zakočio. Glupa reklama stvari. Ajde. Nešto da kupimo. Motor. Glupost. Nije glupost, ali ne. Ovaj bi mogli. Nije loš. I vidi, ovaj možemo da kupimo. Ne, da vidim što smo ono dobili, neki freeze. Pa taj već imamo, valjda. Ili smo dobili onaj drugi. A šta, ne znam šta će nam to. Imamo te. Da smo na cilju, šta ne. Ajmo sada, hoću snajper da imamo. Sniper. Svi skupi. Nema neki jeftin. Ovu. Neku brzu pušku. Ta za 30, ta za toliko. I ona nešto puca bombe. Ova. Ovo. Ništa od toga. Ja imam to. Moglo bi to. Dobro. Ovo. Pa nije loše. Dodamo tih 15. Ajde, evo, daću. Pa nek ide život, što se kaže. Da ispravamo. Kako? Joj, what the fuck. Ovo je počeo da me puca. Evo, tip si prvi. Što ga je odralo. Bum. Oj. Bum. Jo. Vidi, ovo je živa i dalje. Joj. Brzo health. Idemo. Brzo health. I beži. Za njima u stvari. Idemo, preskačemo ogradu. Bežimo. Tako je, bre. Sad ćemo da im pobegnemo. I, dobro, stani. Čekaj, stani.
Idemo gore. Kako me vidite odande pa do ovde? Ste vi slijepi miševi. Šans. Ajde pa, dobro nestalo je. Ajde sad odavde nekog da upucamo. Na primjer. Evo ti, dečko. Idemo da ubili smo dečka. Ovog ovdje. Ajde, ajde. Idemo, neke smo tamo ubili. Pa ništa ljudi, ovdje bi da završim klip. Vidimo se u sljedećoj epizodi.